Broj korisnika mobilnih telefona u Srbiji se do decembra 2007. godine popeo na skoro 4,8 miliona, odnosno na 72% stanovništva. Što se tiče Palanke, dobar deo starijih sugrađana ga iz raznoraznih razloga nema, dok oni mlađi mobilni telefon uglavnom koriste za porodične ili poslovne razgovore kao i za slanje SMS poruka. Da li imate mobilni telefon? Da, imam. Zašto ga najčešće koristite? Pa ne znam, da otipkam neku poruku i tako da mužu kad trebam da me brzo dobije i tako ja njega tako da brzo takođe dobijem. Za razgovor je li koristite? Da, ali ne nešto, mislim, ja puno, onako, minimalno skratim razgovor, samo ono osnovno. Mislim, ne toliko ne vodim računa, ali opet vodim računa da ne preterujem zaista. Vodite računa o modelu telefona? Ma ne, meni nije potreba ni sa kamerom, ni sa ne znam, jednostavan telefon, zaista onaj najobičniji Vipov 2500 je bio, pre 3 meseca sam kupila, tako da sam njime zadovoljna, nije mi to važno zaista, jer ne bavim se nekom, sad ne znam, nekom vrstom biznisa, pa sada mi je važno toliko kakav ja sad mobilni telefon imam. Koliko obično plaćate mesečno račun? Pa to je na dopunu, koliko pre 3 meseca mi muž uplatio 500 dinara, još uvek imam, znači da sam vrlo racionalna. Jel koristite mobilni telefon? Ne. Zašto? Sinovi koriste. A zašto vi ne? Pa, ne putujem nigde, nije mi potreban. Sinovi unuke imaju, ja ne koristim. Zašto ti najčešće koristiš mobilno? Za pozivanje, za poruke najčešće. Da se javim mami tako kada se vraćam. Samo mami ili šalješ poruke još neko? Šalim i drugarica. A drugovima? Da. Nijem. Zašto? Pa nijem. Nisam mogućen da kupim. Jel niste imali potrebu da kupite ili nemate novčanih sredstava? Pa imao sam, nego eto, računam da nemam mogućnosti. Imaš mobilni? Da. Zašto ga najčešće koristiš? Pa koristim ga za pozive, za poruke. Najčešće za poruke, ali tako? Da. Dopisam se sa drugaricama, tatom, tako, mamom. Koliko dugo već imaš? Imam 2 godine. Da li imate mobilni telefon? Nemam. Zašto? Zato što mi je mala penzija pa ne može da mi stigne da kupi. Je li imate mobilni telefon? Ne. Zašto? Ne. Pa, nisam, imam ovaj običan. Deca imaju. Nije vam potrebno? Pa šta će mi, nije mi potrebno. Zašto ga najčešće koristite? Za slanje SMS. Koliko pošaljete poruku u toku dana? A pa ne šaljem mnogo. Malo sa sestrom, najviše ono u inostranstvu i tako mi najjeftinije kontakt i to. A za razgovor? Pa za razgovor samo kada mi je neophodno, kada sam na putu, izda me auto, ovako ne. Koliki su vam računi? A, pa ja kupujem meni dopunu u pošti, znači koliko pare za oko muzike. Koliko je to muzike, koliko pare? 200 dinara, 300, odnosno mesečno. Oko 500 dinara potrošim.